Prvi po trčkom, dugo sam razmišljala, ne, ne, nije ni ovaj Jackson, ni Miki, ni Nikola, nije Niko. Ja praštam, ovaj, ali ne zaboravljam. Ovaj, ne. Prvi po trčku će da bude Bane Čolak, jer je on mene postavio prošle nedelje bez razloga. Tako da ovaj, ja njega stavljam ove nedelje. Ti njega stavljaš sa razlogom zato što je on tebe stavio po nedelje. Da, ne, samo zbog toga i to je razlog. Zbog čega još? Pa eto, ne slažemo se ovaj, u nekim stavovima, svađamo se tamo. Volimo se, naravno, svađamo se malo, ali neće mu teško pasti, nadam se. Dobro. Čućemo Baneta. Bane, izvoli, prokomentariši Anin izbor. Prvo, dobro večer svima, svim gledalcima. Ovaj, naravno, pa ništa, ja sam donekle očekivao to, jer prošle nedelje i pretprošle, dok sam ja bio gazda, ovaj, Ana je bila moj potrčko, koja nije bila baš nešto posebno poslušna prema meni. Ja sam joj to dosta zamerao, čak sam rekao neke malo teže reči njoj, ona je meni nekad uzvratila, nekad ne, ali ovaj, stvarno se nismo slagali zadnje dve nedelje uopšte, od kad sam ja postao gazda, ovaj, tako da sam donekle ovo očekivao, uopšte se naravno ne ljutim na Anu. Kako ćeš ovaj, ti biti potrčko? Ja ću biti super potrčko, kao je ovo, ovom, ja mislim četvrti put da sam potrčko, tako da ovaj, što se mene tiče, što se tiče pisama i svega, ja ću to na vreme donositi kao što treba da radim i sve ovaj, što sledi jednom potrčku od poslova, to ću isto obaviti. Ana je moja zemljakinja, ja to uopšte ne zameram. Ja imam dosta rodbine u Ivanjici, ona iz Ivanjice, tako da šta god ona ovde meni uradila i rekla i postavila za potrčka i sve, ja to opraštam. Mi smo zemljaci i trudit ću se da joj pomognem u ovom njenoj vladavini i to je to. Hajde da čujemo ko će ti praviti društvo u izolaciji, ko će biti drugi potrčko? E, ovako, drugi potrčko da Banetu ne bude dosadno. Ovaj, mislim da to je njegova neka ljubav odavno. I ovaj... A i kumovi su, nek se ispričaju. Divna izvoli. Bravo, Ana, čestitam na izvoli. Bravo, bolje divno. Bravo, Ana. Ja sam u šoku. Evo, da čujemo divnu, samo malo. Samo malo pažnje da čujemo divnu. Ja sam u šoku, ali ću da budem poslušni potrčko, ću da slušam sve i ću da obavljam obaveze kao potrčko. A zašto si u šoku? Zašto si u šoku, divna? Prvo, nisam mislila sam da ću da stavi prvo Nenu, pošto znam da su Bane i Nena imali nešto. Pa ja znam da će ti Nena i Bane nešto imali. A nisam znala da će stavi baš mene, ali ide na ves. Ja se slažem sa njom i bit će potrčko. Ja to tebi da učinim, nije to. Potrčko. DNK je upravo polupao peti televizor u kućici. A kaže samo ja komentar. A to možeš, a samo da čuvamo divno do kraja, a to što si potrčko baš u društvu Baneta Čolaka, kako se povodom toga osjećaš? Ovako, između mene, između... E, ajde, tiše malo! Selimo se na farme. Divna priča. Ovako, između mene i Baneta neće da bude ništa. Bit ćemo odvojeni, znači odvojeni kreveti, neće da bude tu ništa, da mako moj naravno ne brine, tu neće da bude ništa, bit će da pričam, će razgovaram, ali neće da bude ništa od... Če bude samo priča. Od muško žensko, ti su... Ovo pravilo, ovo pravilo, spojili su krevete u izolaciji. Ovaj, mi smo kumovi, ovaj, Marko nema razloga da oštri sekiru kući sada, ovaj, nema potrebe da ovaj, se ljuti ili da bilo šta misli. Naravno, ja Dinu poštujem i cenim i Dina je meni, da kažem, dosta puta ovde izašla u susret i kad mi je falilo i hrane i kafe i svega, uvek je bila tu za mene. Tako da ću ja potruditi da njoj olakšam isto kao Jani i da neke poslove muške koje bude mogu ja da radim, ja preuzmem na sebe, a Dina da malo odmori i otpava tamo i to je to. Bravo. Hvala, sedite. Hvala. Sada idemo na ovaj kao lepši deo izbora. Da. Prijatniji. Da. Što mene više. Izbor omiljene ličnosti. Ove nedelje, Ana, to će biti ko? E, ovaj, pa svi ovde znaju sa kim se ja najviše družim. I svi znaju sa kim najviše provodim vreme, tako da ću ovaj mog dobrog prijatelja Janića ovaj, staviti za omiljenog, tako da će mi naravno praviti društvo samo u drugom delu kuće, tako da će to biti Janić. E sad ovako, Marko, autore Janiše, izvoli, imaš reč. Jesi očekivao ovaj izbor? Potpuno E, kukavac ja. Pa jesam očekivao. Jesam očekivao. Kukavac. E ti teško palo. Nije. Jesam očekivao, iskreno. Snoštilo mu se, evo vidite. Da li možemo da čujemo Janjuša? Pa iskreno, ja se najviše družim sa mnom ovde već evo dva meseca, svaki dan skoro. Zamenila me.
Pa nije za mene, ja se da sa dosta njih družim, najviše, možda eto najviše sa onom, kažu da se najviše družim sa Anom, vidim ovdje svi u parovi, eto ja sa njom trebalo da se družim. Dobro, imala si. Očekivao sam, prvo mi je rekla da neće, pa ja sam kao naljutio što me nije stavila i onda je kao rekla da... da je fora bila da neće. Jednostavno sam očekivao. Dobro. Pretpostavljam da zanima gledalce, kao što zanima mene i za drugare, koliko ćeš koristiti hotel? Sve vreme. Dobro, dakle spavaš tamo. A nisam lud da spavam ovdje, kad mogu tamo da se tuširam kao čovjek i to. Mada mi smo navikli ovdje da ležimo zajedno, tako da je to novo malo.